Darko Lazić nedavno je operisao želudac kako bi smanjio kilažu i rasteretio kuk i povrijeđenu nogu koji ne mogu da izdrže njegovu težinu. Ipak, navodno sve je pošlo po zlu. Nema ni 10 dana od kako se Darko operisao. Sve je prošlo u najboljem redu što se operacije tiče. Ali Darko kao Darko ne poštuje strogo određena pravila. Recimo, u prvih mjesec dana smije da pije samo vodu, jede supice i isključivo kašastu hranu. Ali on uopšte ne vodi računa. Pa evo sada je na proslavi Marininog rođendana pio vino. Naravno, posle toga mu je bilo veoma loše. Osjećao je neizdržive bolove u stomaku i mučninu. Otišli smo zajedno na kliniku na kojoj je operisan. Odmah smo ispričali šta se desilo. Primili su ga kako bi hitno uradio detaljne analize, iako je redovna kontrola bila zakazana tek za nekoliko dana. Međutim, desilo se ono čega smo se svi plašili. Rekli su da je dobio infekciju. Rezultati su veoma loši. Ima znatno povišen holesterol, trigliceride, a jetra mu je uvećana. Doktorima se uopšte ne sviđa to. Pokušavaju da mu objasne da zaboravi na alkohol, masno, jer jedino tako može da stabilizuje svoje zdravlje. Došlo je krajnje vreme da se dozove pameti i da kvalitetno živi, ali to zavisi samo od njega, kaže izvor.